Pošto je sednica Skupštine grada zakazana za utorak 24. maj, ja sam zakazao odbor za imenovanje za ponedeljak 23. maj. U 9 časova ujutru ćemo održati odbor i razmatrat ćemo dva predloga, kadrovska rešenja koje se tiču vršioca dužnosti direktora JKP Toplana i javnog komunalnog preduzeća Gorica. Što se tiče kadrovskih rešenja, predlog za vršioca dužnosti Toplane je aktuelni predsednik opštine Medijana Zoran Stojanović, a što se tiče Gorice, još uvek nisam primio predlog, verujem da ću do početka sednice primiti predlog odborničkih grupa, pa ćemo o tome odlučivati na samoj sednici odbora za imenovanje sutra u 9 časova.